Taki. Hi. Bacila si loptu, kuku. Wow! A samo trucka. Tu sam, kuku. Ćao, Mila. Ćao, ljubavi. Koš. Voli. Šta, koliko pričaj mi, sve si radila. Ljubavi mala. Oh. Aha. Oh. Pa jeste, ljubavi moja. Ti si lopticu bacila. Ajde, samo to je, ajde. Daj samo da se ne prevrne unazad. Tu je već kritično. Look, mami, look. Vidim, kuku. Bravo, Doki. Bravo, Lolo. Kako si se umorila. Sreću. Jeste, jeste. Ajde se dopaši, gledaj ovo, ajde. Evo ide, evo. Ne možeš ti tamo.